imamo nove goste ovde u studiju povodom Evropske nedelje sporta koja će u septembru biti održana drugi put u Srbiji, a tako će biti i u celoj Evropi. Glavni cilj manifestacije je da se što više ljudi pokrene kako bi vežbali, trčali i bili zdraviji. Zašto Evropska unija podržava ovu manifestaciju? O tome razgovaram sa Natašom Kovačević i Jovanom Simićem, koji su naši ambasadori Evropske nedelje sporta. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Stigli ste iz Brisela, gde ste bili do juče, je li tako? Tako je, da. Na jednom skupu upravo ovim povodom. Šta se tamo mogla čuti, Nataša? Pa da, mi smo ambasadori, naši ambasadori Srbije Evropske nedelje sporta, tako da smo povodom toga bili u Briselu. Bili smo tu kratko, ali je bilo dobro. Tako da smo spremni za taj septembar gde će u Srbiji u organizaciji Olimpijskog komiteta Srbije i Ministarstva sporta biti organizovana ta nedelja sa nizom različitih aktivnosti kako bi se ljudi pokrenuli, kako bi bili aktivni. Tako da imat ćemo, neka od aktivnosti će biti dan sporta na Adi, bit će sportski izazov, je li tako, u 8 gradova? U 8 gradova, da, takođe i aplikacija koju je napravio komitet koji se zove Treningo, koju mogu da svi skinu i mogu da uz nju lako vežbaju zbog toga što je u toj aplikaciji postepeno pojašnjeno kako treba da se počne od nekog osnovnog nivoa do nekog stadijuma gde biste trebali da postanete onako ozbiljni vežbač, što je jako bitno zbog toga što su nam predstavljeni neki podaci koji su onako, da kažemo, poražavajući zbog toga što polovina populacije u Evropskoj uniji skoro uopšte nije aktivno. Pretpostavljam da je tako verovatno i kod nas, nažalost, uz i lošiju ishranu i sve faktore koji idu uz to. I takođe ono što je meni bilo takođe onako što je ostavilo jak utisak, zbog nekretanja i ishrane i svega što prati to, današnja deca će da imaju životni vek koji je 5 godina kraći u odnosu na njihove roditelje, što je zaista poražavajuće. I ovo je, na primjer, jedan način da se proširi svest i roditeljima, ali i da dopremo do te dece koliko je bitno da budu fizički aktivna, jer zaista ovi podaci su alarmantni. Da, vrlo su ozbiljni, ali s obzirom da ste vas dvoje tu kao ambasadori, verujem da ćete uspeti da prenesete tu poruku, jer ste poznati kao ljudi koji se bore u životu. Hajde da to tako kažemo. Pa potrudit ćemo se, mi ćemo zaista dati sve od sebe da podignemo tu svest i eto, jedva čekamo taj septembar, ali bez obzira na to i pre i posle, svakako ćemo širiti tu poruku da ljudi treba da budu aktivni pre svega zbog sopstvenog zdravlja. Jeste li upoznali u Briselu druge ambasadore drugih zemalja, ko su to sve? Jesmo. Imali nekih poznatih ličnosti među njima, kao što ste vas dvoje ovde kod nas? Bilo je jako interesantno i ono što je na mene ostavilo veliki utisak, to je da su ambasadori zaista različiti od profesionalnih sportista do jednostavno ljudi koji rade u sportu, koji žele to da promovišu, tako da je onako bio širok spektar zaista ljudi sa različitim interesovanjima, ali svi smo imali taj glavni cilj u glavi, a to je promocija sporta i jednostavno podsticanje ljudi da budu što aktivniji. Da. Nije lak zadatak, lako je pričati o tome da treba da se bavimo sportom, a mnogo je teže preći sa reči na dela. Pa nije toliko teško zapravo. Ljudi samo treba onako malo da budu aktivniji nego što su bili juče. Ne mogu sad svi da budu profesionalni sportisti, ali biti barem malo aktivniji nije toliko teško, priznaćete. Jovane, samo kratko, poznati ste oboje po humanitarnom radu. Hoćete li uskoro imati nekih akcija po tom pitanju? Pa iskreno, Nataša i ja smo se povezali sada tako da smo pričali o nekim stvarima, tako da bi zaista to volili i ja i ona, tako da ovaj projekat će trajati još neko vreme, tako da ćemo imati vremena da razmenimo ideje. Sad smo se povezali, sad ćemo tu da smišljamo svašta nešto novo. Dobro, držimo vam palčeve i obaveštavajte nas o tome šta ćete raditi, pa da vas pozovemo. Uvek i hvala vama što uvek to rado ispratite. Trudimo se koliko god.